Dobar dan, dragi prijatelji, i dobrodošli u novu vežbu nemačkog jezika. Koristit ćemo pomoć kompjutera koji će nam govoriti reč po reč, a i koristit ćemo i pomoć moje mlade asistentkinje koja će mi takođe pomoći da vam ovo prenesem na što bolji način. Nadam se da ćemo nju gledati sve češće na ovom kanalu od sada. Znači, imamo već prevedene rečenice, sveska je na stolu, sveska se kaže heft, das heft ist, auf dem Tisch, pišem u svesci, ich schreibe im Heft. Tako da svaka rečenica koju čujete i naučite je jedan korak bliže znanju, a mi ćemo sad ići da prevodimo i druge rečenice, kao na primjer ovu, tvoji roditelji su veoma ljubazni kompjuteru, molim te, pomozi mi da prevedem ovu rečenicu. Tvoji roditelji, deine Eltern sind sehr nett. Eto vidite, čudo se desilo, reč po reč. Deine Eltern sind sehr nett. Net, ljubazni, sehr nett, veoma ljubazni, ovo sind, to je glagol biti, a deine Eltern, tvoji roditelji. Idemo dalje, dođi tačno u 10 sati, kompjuteru, kompjuteru. Komm, imperativ, komm, punktlich, kada? Um je u 10 ur, 10 sati. Kom punktlich um 10 ur. Danas je nedelja. Kompjuteru, kompjuteru. Hojte. Ne znam da li vidite. Pomenu nas, hojte. Ist es Sonntag. Ovo es možda i ne mora da stoji. Hojte ist Sonntag. Hojte i zontak, nekada i kompjuter pogrešio, tako koleginice, hojte i zontak. Ali naravno, idemo mi na još malo ovih reči, pa da kažemo gde ideš za vikend. Znači, gde možemo da prevedemo sa wo, ali možda i sa wohin. Sad ćemo da imamo kako kompjuter kaže. Kompjuter kaže wohin. Vite, wohin. Wohin ideš, to je glagol gehen. Wohin gehst du za vikend am Wochenende? Am Wochenende, vidite, ja ovaj kompjuter se toliko dobro družimo da ja tačno znam šta kompjuter misli. Kuda ideš večeras? Kuda ideš večeras? Kuda ideš večeras? Wohin? Wohin gehst du heute Abend? I imamo još jedno aus. Pošto ovde nije samo ići, nego izaći, i kuda izlaziš, sad ćemo vidimo kako ješ. Kuda ideš, znači, wohin gehst du heute Abend? Wohin gehst du heute Abend? Nema ništa više, znači, kad bi bilo, gde izlaziš večeras, bilo bi wohin gehst du heute Abend aus, to bi bio glagol izaći, aus gehen, a glagol ići je samo gehen. Znači, wohin gehst du heute Abend? I tako smo naučili još jednu rečenicu. A kad naučimo 10.000 rečenica da prevedemo bez greške, onda ćemo znati i da pričamo na nemačkom. Mi, nas dvoje, smo, tako da kažem, mi smo već to na našoj koži oprobali, prevodili i onda sada, evo, znamo i nešto i da kažemo. Gde ideš posle. Znači, opet, kuda? Kuda ili gde? Wohin. Wohin, ideš, opet, gest, pošto je gen, gest, večeras, posle posla, znači, heute Abend, nach der Arbeit, wohin gest du, heute Abend, nach der Arbeit, wohin gest du, heute Abend, nach der Arbeit, je posle posla, a wohin gest du je gde ideš ti, heute Abend, večeras. Idemo dalje. Kuda ideš posle škole? Vidite, imali smo nach der Arbeit posle posla, da imamo kako će biti posle škole. Znači, wohin gehst du, pa će biti opet nešto nach, pa će biti der Schule. Wohin gehst du nach der... Izvinjavam se. Posle posla. Imamo dve iste rečenice. Ideš večeras. Aha,
Znači, rečenice su vrlo slične, ova sadrži reč večeras i nju smo preveli heute Abend, a sledeća rečenica je kraća rečenica, znači samo Wohin gehst du nach der Arbeit, možda nije trebalo ovde, ali trenutno nemam vremena, pa ćemo to prevesti, trenutno nemam vremena, a da vidimo, ich habe gerade keine Zeit, keine Zeit, ich habe gerade keine Zeit, tako da ako me pitate šta ja radim u slobodno vreme, ja uzmem ovaj kompjuter i onda kuckam i on mi govori reč po reč i tako reč po reč učim nemački. Znači, kuda ideš danas posle posla, nakon posla idem u teretanu, vidimo sve ćemo to reč po reč, znači kuda ideš danas posle posla, već smo imali malo pre sličnu rečenicu, znači, Wohin gehst du heute nach der Arbeit? Wohin gehst du heute nach der Arbeit? Zašto znam da je der Arbeit? Zašto je Arbeit imenica, kao što znamo, kog roda? Ženskog roda. A u ovom slučaju se nalazi u, pogađate, u dativu, nach der Arbeit. I nakon posle idem u teretanu, ponavljam, nach der Arbeit gehe ich ins fitness studio. Evo da proverimo, nach der Arbeit gehe ich ins fitness studio. Wohin gehst du heute nach der Arbeit? Nach der Arbeit gehe ich ins fitness studio. I tako rečenicu po rečenicu do kada možemo ostati i do kada možeš ostati, kuda ideš posle, bis wann kannst du bleiben? Ovo je interesantno, ovo bis wann. Ne viđa se često bis wann, do kada. Bis wann kannst du bleiben? Wohin gehst du danach? I ovo danach je takođe retko. Posle toga, danach, posle, danach. Wohin gehst du danach? Bis wann, do kada? I danach, posle toga. Evo nemo, da li je ukusno? Ukusno je. Ist es kostlich, jel? Ist es kostlich? Kostlich nije skupo, kao što mi neko mogu da zaključi kao da košta. Ne, ne, kostlich, da li je ukusno? Ist es kostlich? I samo obrnemo, es ist kostlich. Es ist kostlich. Ukusno je, es ist kostlich i nemoguće. Es ist kostlich, a nemoguće unmöglich. Idemo da imamo šta imamo za danas još ovde za domaći zadatak. Evo da imamo sad sa istim rečima, malo drugačije značenje. Zašto neće biti skupo? Pretpostavljam da je buduće vrijeme. A da bi ne bih pretpostavio, evo, wird. Wird mi kaže da se radi o budućem vremenu. Wird das nicht teuer sein. Wird das nicht teuer sein. Wird das nicht teuer sein. Ovo wird je werden, znači označava buduće vrijeme. Imate li nešto da kažete? Dobro, za sad u principu ne morate ništa da kažete, vi samo učite i onda ćete vi jednog dana moći isto ovako kao ja da pričate, a za sada vi ovako gledajte iz prve ruke kako se to radi, vi ste moja učenica, tako, idem na plažu, ich gehe zum Strand. Idemo na plažu. A idemo, da, pošto ja već malo slabije vidim, a hvala Bogu, imamo ko bolje vidi, znači, wir gehen zum Strand, wir gehen zum Strand, wir gehen zum Strand je plaža, a wir smo mi, nas dvoje, wir, mi, gehen, ići, zum, na, plažu, idemo dalje. Moj kompjuter je već veoma star, mein kompjuter ist schon sehr alt. Schon, već, sehr, veoma, alt, star. Mein Computer, kao što vidite, za ovog mein, možemo zaključiti samo da kompjuter nije ženskog roda. Može da bude muškog ili srednjeg roda, ako je u nominativu, a ovde je u nominativu. Tako da, ako bi bio u dativu, izvinjavam se, ako bi bio u akuzativu, onda bismo mogli da zaključimo samo da je muškog roda. O, izvinjavam se, samo da je srednjeg roda. Moj kompjuter nije tako star, dobar je.
Vi koleginici slobodno možete da kažete nešto, nije uopšte zabranjeno. Moj kompjuter nije tako dobar, stariji, znači my n computer is nih zo, is nih zo good. Stari. Kako ćemo kažemo stari? Er ist alt ili es ist alt po vama? Ja bih rekao es ist alt. Da vidimo. Mein computer ist nicht so gut. Es. Er. Pa kompjuter je onda muškog roda. Eto vidite. Kompjuter, saznali smo da je kompjuter muškog roda. Najbolje se uči dok kroz rad snimanje klipova. My computer is nicht so gut. Er ist alt. Er ist alt. My computer is nicht so gut. Er ist alt. On nikad ne radi ujutru. To je sledeća rečenica. On nikad radi ujutru. Biće er, koje vi ne vidite, a još nije er, arbeitet, ni morgens. Vidite kako sam se sinhronizovao sa kompjuterom i tačno znam što kompjuter misli. Da li moraš sada da ideš kući, imamo glagol morati, a će biti muss du jetzt nach Hause gehen. Da vidimo da je to tačno. Prevodim je u gore. Prevod ćemo prevesti, uvek radim ujutru, uvek radim ujutru, pa će biti ich arbeite ima morgens. Ich arbeite ima morgens. A sada, naš učinjen, moraš, sad ješ kući, musdu jetzt, sada, jetzt, musdu jetzt, nach Hause gehen. Musdu jetzt, nach Hause gehen. Kao što vidite, nemački se uči reč po reč. Hoćete vi da pratite, da probate sledeću. Kako ćeš platiti? Šta je po vama prva ovde reč? Hoćete? Vi. Vi. Da vidimo da li mlada koleginica. Bravo. Vi ćeš platiti? Wirst du bezahlen. Neverovatno. Da vidimo, wirst, u potpunosti u pravu. Vi wirst, šta ste rekli? Du bezahlen. Du bezahlen. Pa vi ovo znate bolje nego ja. Ja ne mogu da verujem, ali molim vas, nemojte mi uzeti kanal sada, vas će mnogo više gledati. Ajmo sad imamo sledeći. Želim samo da kupim sapun. Šta mislite, šta je na prvom mestu? Ich möchte. Ich will. Pogrešili ste. Nije möchte, ich will. Ajde da vam kažem, to je jedno te isto. To je sinonim. Ich will ili ich möchte. Ajmo dalje, nur? Seife kaufen. Nur, seife? Bravo, kaufen. Pa vi ovde apsolutno sve znate. Da li možemo se dogovorimo da sledeći klip vi samostalno snimite? Vi mi pišite, svi vi koji me gledate, da li želite da moja saradnica snimi sledeći klip samostalno, bez moje pomoći, ali naravno uz kontrolu kompjutera, ćete odmah znati da li je pogrešila ili ne. Da li je to jednostavno? Molim vas, šta će biti prva reč? Ist das einfach. Ist das einfach, pa ona sve pogađa. To je neverovatno, neverovatno. Idemo brzo na još pet rečenica, to je jednostavno. Da vidimo sad da vas vidim, molim vas, kako ćemo to jednostavno prevedemo? Das ist einfach. Das, pogledali ste, ist einfach. Das ist einfach, vidite, mlada, a tako talentovana. Da li ste već jeli, već sam jeo. Molim vas. Haben Sie schon gegessen? Ich habe schon gegessen. Haben Sie schon gegessen? Ich habe schon. Ovde piše schon. Ich habe schon gegessen. Kao što vidimo, moja saradnica ovo zna sa neverovatnom preciznošću. Da li si već bio u Berlinu? Pogađajte sad. Warst du schon in Berlin? Warst du schon in Berlin? Neverovatno. Ne, hvala, to je sve. Nein, danke, das ist alles. Da li si ljud? Bis du böse. Čestitam.
Čestite vam, zaista čestite, vi ste sada dobili posao upravo na mom kanalu. Dakle, moja koleginica je sada od mene dobila posao, ona će da klikće na ovo, ja mogu tu da budem, da kontrolišem, ali mislim da je ona već ovo radi sasvim sa ogromnom preciznošću, osim toga, ako neko želi italijanski ili engleski, ona to radi i na italijanskom i na engleskom, apsolutno isto kao na nemačkom, tako da ćemo sad da se isključimo, pa ćemo onda da potpišemo te ugovore, da vidimo za koliko će ona tražiti, koliko će ona tražiti za se pojavlja na ovom kanalu. Vi pretpostavljam koliko otprilike ćete tražiti, nećete mnogo tražiti, sigurno nećete mnogo, malo ćete tražiti zato što ste još mladi, jel da? Dobro. Mi ćemo sada imati jedan poslovni razgovor gde ćemo potpisati ugovore i pretpostavljam da će od sledećeg, već od sutra, možda već i od večeras, neki drugi jezik ili nemački, sve jedno, sa mojom koleginicom, znači prisustvovali ste upravo sada jednom velikom trenutku gde smo se ja i ona već dogovorili da ona mene pomalo zamenjuje ovde. Hvala i doviđenja.